Ok, ljudi, evo me ponovo u Brawl Stars i prvo, znači, bio je novi update, updateovao sam igricu juče, nisam ulazio u igricu, tako da nemam pojma, i sada vidim da se ovo potpuno nešto promenilo. Ovo pre ovako nije izgledalo, prvo ikonica za klub se promenila, ikonica za tim se promenila, čekajte prvo da pokupim ove, jušta, special offer, mega box besplatno, mega kutija besplatno, što volim kad je besplatno, ljudi moji. Joj, da vidimo da li ću dobiti nešto dobro. Pa ništa dobro. Znate šta sam ukapila? Znači, neko od vas mi je rekao da ja moram... Joj, Nita! Mogu da upgradeujem Nitu. Odlično. Neko od vas mi je rekao da... Joj, imam novog lika. Ju, šta je ovo? New Bravel Poco Support. 4-4 Rare Bravel. Ok, eto, dobio sam nekog Poco. E, odlično. Imam još jednu besplatnu kutiju. Ovo je što sam teo da vam kažem. Neko mi je rekao da moram da menjam ove likove, zato što je to kao dobro, da ne budem stalno jedan te isti lik. Tako da, potrudit ću se da promenim malo lika, ali sada ćemo da upgradeujemo. Znači, koga da upgradeujemo? Ovu Nitu ćemo da upgradeujemo. Meni je nekako Nita omiljena, zato što nju sam igrao najviše, bukvalno, tako da ono... E, a sad, a šta se sad ovdje desilo? Ja ništa ne znam. Znači, izašao je novi update, ja ne znam ni šta je update. Idemo u novo, sad vidimo šta je ovo. Release notes once upon Bravel release notes. Je li to to? Je li to kao update? Da vidimo. Jo bože, ništa nemam pojma. Main attack. Ovo je novi lik. Je li da? Jo bože, mene mrzi da čitam ovo. Moram da... Jer neko stvarno čita sve ovo? Mislim, bukvalno ovo je malo bez veze da čitam. Ali uglavnom, ja mislim da je ovo kao neki novi lik. Vidite ovaj kao lik. Nemam pojma. Ali uglavnom, dobro, ovdje ima vide, dobro, e-sports. Welcome to brand new e-sports section. You can follow 3 regions. Emca, ma šta je bre, ovo ništa ne... Dobro, uglavnom, ništa ne razumijem šta se dešava, ništa. Tako da vidimo da li je došao neki novi event. O, aha. Vidite ovo, showdown school crack. Aha, novi event. Boss fight, ajmo ovaj. Showdown school crack. I evo, imam još jednu mega kutiju, bože, ja ovdje dođem, nisam dugo igrao i onda dođem i onda nemam pojma što se dešava, ali nemojte da brinete, ja sam veoma inteligentan, ja ću to sve da skapiram, dobro, eto to, dobro, okej, ajde, idemo da igramo, idemo da se malo razmrdamo, znači, probudio sam se, spavao sam dugo, vreme je da se razmrdam, ajde, idemo, jo bože. Every Bravel for themselves, okej, znači, moramo da ubijamo ove druge ljude, dobro, okej, ja sam ovog puta, sad ćemo njega, crkni! Ne, kunem se životom, polomiću lapu, ubio me je, ne, majku ti tvoju. Dobro, idemo opet, drugi pokušaj, mamicu ti tvoju, pa kako me ubio onaj, sa manje života, i on imao 2000 života, ja 4000 i ubio me, pa kako je to moguće, kojom je to logikom, kakva je to matematika sad, gospode, bože, jaj, gugu meni, okej. Ne! Kunem se životom. Obrisat ću ovu igricu, kunem se. Ok, idemo treća sreća. Brate, nije fora. Nije fora, brate, kako me samo ubijaju? Ja ne znam kako da radim ovu. Ja i dalje nisam skapirao kako da mi ovi likovi budu jači, brate. Pa ja ih upgradeujem kad imam... da ih upgradeujem kad nemam, kako da ih upgradeujem kad nemam, razumete? Znači, života mi, ako me opet ubiju, ja bukvalno odustajem od svega, bukvalno. Ne, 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 mama, uju, vidite, rank 5, nisam izgubio trofej, nego sam dobio plus 3 trofeja, barem da dobijem nešto, ljubi. E, znate šta, zabole me glava više, znači, ajmo ovaj boss event, ajmo to, to je kao, a ne, neće, aha, event počinje za jedan dan, a ovo još nije počelo, dobro, ajmo ovaj showdown Mystic Touch, ajmo to, duo, joj brate, znači boli me glava, nije fair. Kako su me ubili, brate, pa nisam igrao igricu 5 možda dana. Kako je moguće da sam tako loš? Mi neko nije hakovao možda, gospode bože, i više nisam pro kao što sam bio. Ja sam od uvek bio pro, nisam sam noob, ne razumem. Bukvalno mi se plače trenutno, nije mi dobro. Eno ga, neko, sad ću da ga navatam, sad ću da ga ubijem. I to je to, sad će onda vidi. Znači, volim ovo sa timovima, zato što ako ja umrem, ne umre moj tim. I onda je kao, okej, osim ako ne umre i moj tim, onda je ne okej. NEEE! Pa, brate, kako?
kako umrem tako lako, ne razumem, pa Nita mi je bila dobra, zašto je sad Nita tako loša? Zar mi Nita nije bila dobra pre? Kako je ovo laž, ovo je lažan marketing, što se dešava? Opet su me ubili! Ma, marš više, muka mi je! Vidi, ovaj ima onog basic lika, znate, onaj basic, onaj brate što dobijete kad počnete igricu, i on je bolji od mene, brate. Brate, oni mene sam ubijaju. Znači, ja ne mogu da normalno ubijem nekog, a da ja isto ne crknem. Ja mislim da nikog nisam ni ubio. Znači, da mi nije ovog tima, ne znam šta bi radio. Je, bukvalno mi nije dobro, majke mi, kunem se. Ajde timu, da vidim da li si pro, ajde, ako uspijemo da pobedim. Ne, nismo uspjeli da pobedim, ali dobro, mislim, moj tim može da bude samo ljut na mene, zato što realno nisam ništa bukvalno uradio, ali nisam ja kriv. Sigurno me neko kako ušao mi u profil i postao sam nubarama, sigurno je to. Evo, sad su neki došli kao u moj tim, tako da kunem se, ako nisu oni dobri, ja izlazim i brišem ovo, muka mi je, iznervirao sam se, ljudi moji, tek sam se probudio, meni već stres na maks, znači na maks mi je stres već. Pa šta je ovo, pa šta je ono bilo bre, kako da otključam ovo, izemam se, kako da otključam ovo? Ovo uopšte nije fair, da vam ja kažem. Aha, to je u suprotan tim, pa ne. Pa gde ide lopta, ne razumem, gde ide lopta? Dali su nam gol. Pa eto, vidite, opet sam našao neki tim koji nema pojma šta radi. Ima fenomenalno. Hoću i dobiti nekad dobar. Hoću li ja nekad imati dobar tim u ovoj igrici? Kunemam se, znači mi je dobro, majke mi. Znači tresem se, znači mi je dobro. I šta je bre ovo, kakav je ovo fudbal sam? Šta je bre ovo, ništa ne razumem. Kunem se, ne znam šta se dešava. I opet su nam dali gol. Ma znate šta? Nije mi dobro, kunemam se. Koja mi ovo runda, još jednom nisam pobedio. Ovo nije normalno više, ne mogu da verujem. I šta se u ovoj igrici promijenilo, bukvalno je sve isto. Kakve su ovo mape, šta se dešava bre, šta je ovo? Okej, evo mi ide sad, aha, idemo vamo, okej. Evo ti lopta, uzmi loptu! Eto, dali smo gol, Mina prodala gol. Pa dobro, eto, bare nešto da uradi. E, pa sad su i oni nama, ali kako ja da prođem tamo, ne razumem, ne mogu da prođem, bukvalno. Čekajte, sad ću ja da uzmem loptu, e tako, idemo, bacam loptu, uzmi, baci, ubi, ubi. I opet su nam dali gol. Znači, neću više da budem u timovima, zato što tim ništa ne služi, ima beži bre. Nisam sam, nego sam sa timom, ali ovaj tim koji ne poznajem, ovaj je bio tim koji poznajem, zato što to su mi prijatelji u ovoj igrici. Ali ti su se dobro pokazali, i sad ja tu kriv, šta ja da radim, ja sam mislio, to će sad da bude dobro, kao oni su pro. Vidim, znači, bukvalno katastrofa, pa katastrofa. E, sad ćemo da igram ovako, lepo ću ja da igram, pa ćete da vidite, e tako. Vidi, uzela loptu, marš! Haha, Jovan je dao gol, eto, star player. Prva pobjeda, brate, koliko sam rundi igrao, ovo mi je prva pobjeda, znate šta to znači, svaka mi čast, brate, znači ono, e. Evo ga, sad igram sa nekim Dr. Anel i Niki, kunem se, ako Dr. Anel i Niki nisu dobri, znači, bukvalno, tako da, okej, idemo, Dr. Anel i Niki, majki vam kažem, ako niste dobri, znači, a zašto igramo ovo, pa ovo teško, joj bože. Dobro, znači, ovdje je poenta da ne smemo da izgubimo dijamante i da suprotan tim ne bi imao više dijamanata, vidi, ovaj ima 4, moramo njega da ubijemo. Ova ima 6, gle, pa ima da izgubimo, joj. A ne znam šta je ovo, ja kad hoću da prihvatim ljude da mi uđu u klub, to sve nešto katastrofa, ne znam zašto, jer to neka nesreća, ne razume. Neću da grešim dušu, možda pobedimo, razumete, možda pobedimo, ali ono. Vidite, skupio sam 9, ako nam neko uzme, znači sad je neko uzme iz našeg tima, to, bravo, plavi. Ne, ubite ga, ne. Okej, ja se odjavljujem, ne mogu više, znači ne mogu, dobit ću nervni slom na kraju, tako da ne mogu više, ajde, ne mogu, zbogom ljudi. Pišite mi da li u ovom nekom update-u ima nešto novo ili je sve staro, ništa ne razumem, pišite mi, idem da se odmorim sad, bože mi začuvam.